Imaju dosta ulica, Ciklama, Karanfila, Zlatiborska, Dva sokaka u selu Sopot, Vojislava Vučkovića, to su ulice koje će otprilike možda i po ovom redosledu da se rade. Znači do kraja godine to nam je plan, odnosno mi ćemo morati to mnogo ranije da je završeno da bi ostavili direkciji prostora za asfaltiranje. To je znači naš plan što se tiče investicija i nadam se da ćemo to uspešno provesti kraj.